Dva puta sam pošio skoro za to što sam pisao. Ja sam baš znao kad se servirati, ali sam odmah da pišem. Imaš markić. A negdje tako čizmi. Ovo što je se sada vodilo je banali. Malo super. Kada napišeš 1,5 stranu peticu što dobiješ, pa bilo što da se pohvali. Sad kad dođe četvorka koja je meni u ovom trenutku najrealnija, a dala mi je trojku. A evo kako Kosta piše, brate. A ne zna, gledaj, Beži, be. ne zna da piše. Kako Kosta piše, domaći. Evo, Kostin sastav. Ispravak. Čekaj, okrenji se, nisam si dobio, okrenji se, nisam si Zato za dobio. jebi da daraš piše. Evo, dečko dobio. Evo, dobio dvajku, brate. To je za pohvalu. Ti okreni šta si dobio? Da se pohvalimo na Face, brate. Evo, brate. Petica, brate. Ekstra, ono. Snimi njega, be, pička štreperska, be, jebem. Ajmo, Kosto. Budite to. Veliko slovo, Kosto, veliko. Tačka. Zavis ti fali, evo. Evo, cepio. Evo, igrice za vreme časa. Da ti kažem, ja malo slikam ovo. To retko se kada sada. Evo učenici, kako uče, ba. Učenici, bate. Ej, sad ti produžujem minutažu. Daj dođi stigi. Tabe da ti slikam. Neće mi vjeruje keva, jebem ti tatkima. Jebem ti, evo kako imamo taj rukopis, to je taj rukopis, brate. Kao s noge da je pisan. Čekaj, krenemo naopačak, tamo. Ovo je baš. To je to. Ovo je, kaže, ovo je naopački rad Koste Kocića. Ne zna se kad je veliko slovo. Znate ti već i počeo grešiš. Ne zna se kad je veliko slovo, kad je tačka i zarez. A baš što se nervira što dobila trojku. I obrne i ovaj... To je zadnji put bio da si pošao ovo baš. Za njedra. Atmosfera, evo atmosfera. Napeta. Evo, to je. Napeta atmosfera, brate. Napeta atmosfera. Šta će ti imam profesor kako viš? Evo ga, Meraklija. Evo ga Cola, brate. Evo ga što ne znam da piše. Evo ga što sluša muziku na čas, sram ga bilo. Peša 12. Šta li bio Peša, be? Kakve brkove, bre? Kostice, kakvi brkovi, bre? Da, već pogrešio. Ej, ocenjujete i ispravak, samo da ti kažem. Možeš da trojku. Već Kosta pogrešio. Ocenjuje ispravak. Kosta već pogrešio. Evo grešio. Štiva ga u facu, faca da mu se vidi. Abe, možda ti do trojku. Faca! Evo Kosta. Gledaj kamerove. Kosta. Evo vi. Meraklija Niški, Benerime, posebno ovaj. Samo ću da pokažem ovaj rad. Gejše. Krimi rad, brate. Evo se vidi. U znak protesta. Evo, protestujemo. Ja se ne pretujem, ja ne protestujem ništa. Samo ću da kažem petu lišu. Čekaj, da mi javati kome si jebe. Kečuga u lišu. Ej ga, gledaš da napisam. Najbolji sam. Nema bolje od Gandija mafijaša. Možeš da ti imati. Bež mu dugo Beži me tamo. Polomi to, bo. Pa iskrši ga, bre. To, be, brate. To. Jebi mu na... Hoće neki... Kosta se naljutio. Opasan dečko. Nešto da se desi. Kosta se naljutio, nema više zajebancije, sad će početi da piše ozbiljno. I velika slova. I tačku će stavlja gdje treba. Ej, vidio sam leteći dalje, rej, keve. A kako to da si ti sve uvijek? Ti si vidio kad je Kosta je ljud, brate. Sad će i velika tačka da padne i zarez će padne kad treba. Ide tačka. Polako Slobodan, evo pogreši.
Бога ти колко ти болji si da je pisao nego tu na ti. Stvarno, gledaj. Gle, 3 greške. I cepio ga, brate, i gledaj ga. A be možeš ti da trojku? 1, 2, 3, brate, greške, ekstra. Evo ovaj se šeta se. Ja ga Meraklija se šeta, sram ga bilo. Sad će kažemo razredno. Možda ti da trojku debilo. A, trojka. Ovo Leo bio trojka. Možda da ne ispravo. Ali lepo piši me, brat. A on gleda kako piše. Mirno. Sad kad ti dođe Francusar. Ovo je čula 100%. Nije, To dva ona gluva. replay je bio. Ona gluva me ne čuje. Hoće neko da mu puca pička od rano jutro. Ovo je rano. Danhil, ovako uveče. Hoće neka nešto da se desi. Neće. Evo, atmosfera, brate. Evo i tamo slušaju muziku. Ovaj ovdje samo muziku sluša, sam ga bilo. Evo ovaj Stefan Kostić, brate. Evo ovaj Stefan. Evo ga ovaj Raja, brate. Evo ga ovaj Raja. Rajo Pederu. Rajo Pederu. Raji Čube. Evo ovaj Peder. Opet Pederčina. Rajo. Da se okrećeš. Ajde okreni, a drugu stranu. Kako ko napisao njemu isto Snija već 6 minuta. 7. A to se gledaš? Da. Atmosfera u učionici. Žikiću! Žikić! Duša nebe! Brate,